Novu obuću, pa možda 2-3 puta u godinu dana. Nema potrebe. Mi smo odrasli ljudi, drugo je za decu moraš da kupuješ češće, rastu i tako, za nas nije potrebno. A šta najviše volite da nosite od obuće? Ravno obuću, patike, tako, papuče. Zavisi. Mislim, ako se cipele mogu biti jednom godišnje, patike isto ili u suštini, ne haba mi se tako nešto obuće, tako da meni traje i onda možda se to nagomilava, ali ne kupujem prečesto. A omiljena obuća? Ravne cipele volim. Bilo šta ali da je ravno. 3-4 meseca. Koja ti je omiljena obuća? Zimska, letnja? Zimska. Vrlo retko. Zadnje vreme mnogo retko, više ne znam gde da je pakujem. Pravo da vam kažem. Šta najviše volite da nosite od obuće? Pa od obuće, preko leta sandale, preko zime, neke lakše čizmice i tako. Pa to sad zavisi, recimo 6 meseci.